narod kad go radi. Dobro jutro, sreća rad. Hvala. A što sad to? Ima problem neki? Nema problema. A? Nema problema. Nego? Ne, ozbiljno, što? Ispitujemo kako je dole. I do ovog vam reći, pa vi ste neki. Pa nije li to moglo se ispita ranije? A što, bilo se sleglo, puklo? Ne znam, majke, samo radimo kako radimo sve. Kako gazda kaže? Da. Ladno? Malo je. Mnogo ladno, a? Kad ga asfaltiraše, kad ga kopaju? Da, da. Kažem, kad ga asfaltiraše, kad ga kopaju? Pa nešto nije dobro, nije uleglo debelo. Aha. Pa verovatno nije uleglo debelo. Verovatno nije u redu, a? Verovatno nije u redu, ne znam naviše kako. Ovdje se može i ne može. Kad možeš, još mogu i ono.